Šta je? Šta pitaš da hoćeš kikiriki? Kikiriki, šta hoćeš? Šta je poplašio? Jesam, poplašio sam. Uzim se što daj. Šta? Gladno. Šta gladno? Gladno. Glupane. A šta je? Šta je? Šta hoćeš? Šta ti hoćeš? Šta hoćeš? Šta ti hoćeš? Zašto? Šta zašto? Ne valja. Ne valja? Ne valja. To ne valja. Ne valja, ne valja. To boli. Boli? Ne smiješ glava. Da, da. Ne budi bezobrazan. Ne budi bezobrazan. Ko? Ti. Pa ćeš ti bio dobar. Ko je bio dobar? Neskvar, prs. A? Šta? Glavno. Ne minje temu. Jesi ugrizo? Grizo. Glavno. Jel to valja? Ne valja. Zašto na to radiš? Hugo. Glavno. Hoćeš pi kavu? Jeli? Glavno. Čiješ ti? Kikiriki. Nećeš ga dobi kikiriki. Neš ni grožđa. Ma neš dobi grožđa. Šta je? Šta hoćeš, Hugo? Šta hoćeš? Glavno. Nije. Ko? Šta ko? Gdje Vujko? Alo, ostavi. Alo. 9. A gdje je Frano? Gdje je Frane? A gdje je Frano? A gdje je Ruža? Pa ko? Ruža. Otiš mi po pokru. A? Otiš ti pokru, šta? Ne glavno. Gdje je Andrija? Kako? Andrija. Di je? Jel' uglavno? Ma šta? Aj, Buk, hajde. Evo. Šta je evo? Ne, moj prst. Ne, moj prst. Uglavno. Šta je? Šta hoćeš? Šta bi ti, moj prst? Šta bi ti, ti bi moj prst? Uglavno. Nije ladno. Uglavno. Ajde, ajde. Šta je? Šta hoćeš? Ajde, Buk. Ajde, ajde, Buk. Aha. Šta je? Jeli glupane? Evo, date, Ugo. Nije to zate, Ugo. Glupane. Glupane. Ko je glupane? Evo, date, Ugo. Nije to zate. A, šta je? Ko? Šta ko? A ko je ko je ovo sve isprljio? Na ko? Je li Hugo? To se glavno. Moram očistit. Hajde. Je li u glavno? Hajde. Moraš očistit. Kikiriki? Ne još dobi kikiriki. Je li glavno? Nije glavno. Šta bi ti prst? Šta bi ti? Ko? Ti. A ko je ovo sve isprljio? Ko? Moje malo pile. Ma ko je tvoje malo pile? Aj, ajde, daj pus. Daj pus. Ne da, Mare. Ne da, Mare. Moje malo pile. Ma ne da. Ne da, sveti. Ne da. Moj lipotan. Ko je tvoj lipotan? Moj lipotan. Ma ko? Ja mogu dosta lipotan. Jel ti dosadno? Dosta. Jel ti dosadno? Dođi brzo tvoja. A. Dođi para. Šta para? Ču donit para. Moj lipotan. Jeli? Šta daj? Hoćeš se hoći prije tuširati? Hoćeš se tuširati? Hoćeš kavu? Hoćeš kavu? Dođi brzo tu. Brzo da dođi. I donesi. Popodne. Popodne da dođe. Hugo te zove. Hugo me. Dođi brzo, brzo dođi. Hugo te zove. Aha. A da te. Šta? Dođi brzo dođi, Andrija. Brzo da dođe. Moje pile, moje voli kota. Ma ko? Pa ti je moj prst. Nemaš ti prst. Glavno? Nije. Evo. Ma šta? O. Nije uvodate u. Šta nije zate? Nije uvoda u, ja šta? Ajde. Glavio se. Ajde. Ajde malo. Ajde malo.
Dobro, ajde doći popodne. Ajde, ajde Bog. Evo, dobro, ajde. Bog.